hvala na pitanju, dobro je, da. Ozrio sam, završio sam sve to što sam imao, odmorio sam malo, tako da sad sam se vratio kako, sve kako treba, hvala. Na sreću, da, ja sam jedini koji sam izbegao u ovom nekom talasu. Tako da, ako ništa drugo, sreća, bar pa nije to. Pa očekujem na tešku utakmicu, oni su po meni odlična ekipa, imali su neki period da se spreme za nas. Mi izlazimo iz nekog teškog perioda gde smo imali derbi, gde smo imali evroligaške utakmice. Išli smo tamo u Podgoricu, po meni očekivano teška utakmica, nisam očekivao iskreno takav ishod, ali šta je tu, mislim, izgubili smo utakmicu, nema šta, treba gledamo dalje. Ispred nas je najvažniji period sezone, tako da treba se oslanjamo to, da ispravimo naše greške i da učimo iz ovakve poraze. Da, svakako, teška utakmica, dobra ekipa, to je ekipa koja svake godine želi da osvoji Evroligu. Ciljevi su im jasni, tako da samim tim očekujem sigurno tešku utakmicu. U prvom delu sezone mi smo uspeli njih da pobedimo. S druge strane, očekujem skroz drugu utakmicu iz razloga što dosta odmakla sezona, ozbiljne ekipe tempiraju formu, u stvari sve ekipe koje pretenduju na osvajanje nekog trofeja tempiraju formu u ovom nekom periodu za završetak sezone, tako da očekujem pre svega fizički tešku utakmicu. Nije lako reći, ali mi smo izgubili šanse za top 8 u Evroligi, tako da s te strane ne treba nešto se opterećujemo nekom pobedom ili nečem. Naravno da bilo dobro i naravno ćemo idemo tamo da damo sve od sebe i da pokušamo da pobedimo, ali s druge strane mislim da pre svega treba se koncentrišemo neku našu igru, da ispravimo neke naše greške koje smo pravili u prethodnim utakmicama, tako da mislim da tu utakmicu treba iskoristiti pre svega u tom nekom smeru.